ono što se negde ističe iz čitave ove priče, to je da Kancelarija za mlade posvećeno i aktivno radi na smanjenju nezaposlenih mladih u našem gradu, je li tako? Je li to negde vaša posebna delatnost kojom se bavite? Mi smo na osnovu akcionog plana, odnosno strategije za mlade koja je već istekla, tada nismo uvrstili kao prioritet zapošljavanje mladih ljudi, zato što su nama tada iz vlade skrenuli pažnju da sama država ne može da reši nezaposlenost, gde ćemo mi kao udruženje građana ili lokalna uprava ili kancelarija za mlade na to uticati. Međutim, 2011. se promenila ta politika i naloženo nam je da svako ko se bavi omladinskom politikom koristi sredstva ministarstva, ima zaista za prioritet zapošljavanje mladih na način na koji to izabere, da li je to umrežavanje sa državnim fondovima preko nacionalne službe, opštinskim preko prve šanse, radne prakse i tako dalje, ili neki inovativni. Mi smo izabrali ovu treću mogućnost da preko biznis inkubatora pomažemo preduzetništvo, ali sa druge strane da se polako, ozbiljno počnemo baviti karijernim vođenjem, karijernim savjetovanjem, da usmerimo mlade koji su u školi ka tome koja su radna mesta potencijalno zdrava, da tako kažemo, odnosno potencijalno tražena, da prepoznaju sebe, svoje kapacitete, da prepoznaju kompetencije koje su tražene za određena radna mesta i da im na taj način uskladimo trenutni nesklad između obrazovanja i onoga što se zaista na tržištu rada obavlja. Raduje me to da država takođe kreće u tom pravcu da razmišlja, da popularizuje dualno obrazovanje, da se popularizuju radne prakse. Biće potrebno, pored lokalnih akcija, izmena propisa na nacionalnom nivou, ali na nama je da radimo to što možemo i definitivno zapošljavanje mladih mora da bude fokus još neko vreme dok ne postignemo neke ozbiljne rezultate, da kažemo da smo taj problem na neki način prevazišli. Kada će to biti, nemam hrabrosti da vam kažem. I na kraju, rekli smo da vas čekaju ozbiljni projekti i u 2017. godini, a ostavit ćemo to za period kada se to već bude finiširalo, da tako kažem. Ali, ajmo negde da kažemo problem na koji ćete se posebno usmeriti u narednoj godini. Nama su prioriteti, da kažem, uvek isti. Znači, mi delujemo u oblasti slobodnog vremena mladih, u oblasti zapošljavanja, u oblasti kulture i neformalnog obrazovanja. To su, znači, 4-5 stvari na koje ćemo uvek obraćati pažnju. Naravno, tu je i bezbednost mladih, gde smo kod Ministarstva omladine i sporta aplicirali i prvi smo ispod crte, vidjet ćemo možda se i promeni to, a sa druge strane aplicirat ćemo i kod IPA fondova, kod Evropske unije sledeće godine, takođe u oblasti omladinskog zapošljavanja, i smatram da još uvek se treba držati te naše lokalne strategije, jer se stanje u zemlji nije drastično promenilo od stanja iz 2010. godine kada se na njoj radilo. Mnogo vam hvala i naravno puno uspeha u radu.